Ще крети до на нога, места за тебе далека. Створения са няма другари, спреми се сади час. Към некоя створно треба помощ. Оли, луде спас! Идемо висино с нима, идемо дивино. Идемо висино с нима, идемо дивино. Перед бързи, с скоком куштара, лете косоко, с риком лаво. Идемо висино с нима, идемо дивино. Идемо висино с нима, идемо дивино. Са братя Крет! Братя Крет! Путование кроз време. Тасманийски тигър. О, тасманийски тигър. Моли сте, стани, молите, стани, стани, молите, стани, молите, стани, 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 стани. Vidjet ćemo tasmanijskog tigra! Toliko su zauzeti tim tigrovima da i ne znaju da ih špioniram. Uključujem plašt nevidljivosti. Malo ste uzbuđeni? Da! Da li se šališ? Ova vremenska trambolina koju si izumila je najbolja. Omogućila si nam da se vratimo kroz vreme i vidimo izumrla životinja. To znači da si ti najbolja. Dobro, dobro, hvala. Razumem. Zdrava tasmanijski tigre! On izgleda prilično opasno. Ha, nema šanse! Tasmanijski tigrovi nisu bili opasni. Samo su bili neshvaćeni. Svi su mislili da su bili opasni i zato su ih ljudi lovili do istrebljenja. Ali tasi tigrovi nikad nisu povređivali ljude. I ovo je jedini film o poslednjem tasmanijskom tigru koji je postojao. Wow. A, izgleda baš opasno. Wow. A ovo je čuveno zevanje. Tasmanijski tigrovi su mogli da otvore usta šire od bilo kojeg drugog sisara koji je ikada postojao. Kako? Zašto? Stvarno ne znamo. Da li se sprema za napad? Ili je baš umoran? Zato moramo da se vratimo kroz vreme i saznamo. Osim toga, da li ste primetili da nema filma ili slike mladih tasmanijskih tigrova? Sada ćemo možda moći i da ih vidimo. Pa, šta onda čekamo? Idemo! Evo, stižemo! A ovaj put idem i ja. Ja ću brinuti o svemu sa ove strane vremena. Pa u koje vreme želite da idete? Da li misliš isto što i ja, brate? Valjda. Idemo nazad u 19. vek! Onda 19. vek! Dobro, braćo, hajde da skoknemo u posetu tasmanijskim tigrovima! Zašto je uvek njima sve zabava i igra? Kada budem ukrao ovu trambolinu, izbacit ću ovaj deo sa skakanjem. Braćo, kreću u posetu tasmanijskim tigrovima! Moram da bacim dole trambolinu! Da li smo se vratili u vreme tasmanijskog tigra? Pa svakako smo u Tasmaniji, jer mi jedan tasmanijski đavo njuška stopalo. Au! Hej, to boli! Au! Ovaj tasmanijski kvol se izgleda ne plaši ljudi. Izgleda da smo se vratili dovoljno unazad. Treba da nađemo neke tigrove da bismo bili sigurni. Hajdemo! Ja ću ostati u trambolinu dok vi ne nađete tasmanijskog tigra. Koki, javi se, Koki. Ovde Aviva. Čujem te, Aviva. Pa, skok je dobro prošao. Vremenska veza deluje stabilno s ove strane. Svi sistemi rade. Ovde nema problema. Pa, Koki nije primetila jedan veoma važan problem. Mene! Ali sada znam šta treba da uradim da bih se jednom zauvek rešio braće Pacova. Ali neće moći da istraži još mnogo skakanja. Šta misliš, koliko dugo će vremenska veza ostati stabilna? Nekoliko sati možda. Onda će braće morati da požure. Šta je to? Ne poklapa se ni sa jednim poznatim zovom u našoj stvorenjopediji. Zvuk dolazi iz onog pravca. Da li su to možda...
Tasmanijski tigrovi! Krise, da li ti vidiš ovo? Da, ne verujem svojim očima. Aviva, našli smo tasmanijske tigrove. Dolazi ovamo. Šta? Stvarno? Ali da li smem da ostavim trambolinu? Posmatramo najneverovatniji prizor. Nešto što niko iz našeg vremena nikada nije video. Dobro, dobro, evo dolazim. Dodajem tasmanijskog tigra na svoj spisak. Nisam mislio da ću ikada moći to da kažem. Tasmanijski tigrovi. Mladunče tasmanijskog tigra. Ne mogu da verujem. Kako je lepo. Izgleda da je tačna ona teorija da su živeli u porodičnim grupama. Au, e, to je jedan veliki zev. Tasmanijski tigar može da otvori usta najviše od svih sisara koji su ikad živeli. Čuveno zevanje. To izgleda znači skloni se. To je upozorenje. Pa, na mene i bebu deluje. Moram da počnem da pravim disk sa moćima tasmanijskog tigra. Ovo je ipak stvarno jedinstvena prilika za tako nešto. Kao i prilika da dam imena izumrlim stvorenjima. Da vidimo, za odrasle je lako. Tata Tas i mama Tas. Ali, šta ćemo sa tobom? Dobro, na vrh jezika mi je. Čekaj malo. Čekaj malo. Dobro, čekam. Ha, ali ja ne čekam više. U pomoć, Zak! Zatvori! Pusti me! Braćo Kret, Zak je ovdje i ja! A zar nisi videla da sam isključio zvuk? Mi možemo da čujemo njih, ali oni ne mogu da čuju tebe. Dok oni jurcaju tamo za transilvanijskim tigrom, ja ću upotrebiti vremensku mašinu. Vratit ću se kroz vreme, uzet ću njihovu trambolinu, a braća Kret će ostati zarobljene u prošlosti. Zauvek! Pa, tvoje pruge me pomalo podsjećaju na X. Pa, tvoje ime je Mali X. Mali X? Stvarno? Da, Mali X. Naravno, to ime je sve vreme ležalo u njegovim prugama. Da, tako je. Svaki tasmanijski tigar ima jedinstvene pruge. Pobrinuću se da isprogramiram posebne pruge. Čuli su nešto. Šta se za ime stvorenja to, a? Naši tasmanijski tigrovi se pretvaraju u kengure. Kao i kenguri, koriste svoje repove kao oslonac. Uspravlja se da bi gledao preko visoke trave. A evo i šta gledaju. Kengure! Svoj omiljeni prirodni plen. Tasmanijski tigrovi kreću u lov! Gledaj ovo! Tasmanijski tigrovi su baš izdržljivi. Nisu brzi, ali su izdržljivi i mogu da trče, trče. Izgleda zauvek. Tasmanijski tigrovi su izgleda veoma izdržljivi trkači. Martin i Chris, o, baš i nisu. O ne, neka vrsta starinskog kamiona. Tigrovi trče pravo prema njemu. Brzo, brate, baci me napred. Znam, znam. Ko još voli da ga vuku za rep? Izvini, ali nisu smeli da te vide. Hej, a ko je to uopšte? Vi ostanite ovde. Da li ti liče na... Aha. Na ovom mestu ću podići svoju farmu ovaca, a na leđima tih ovaca porašće najfinija vuna na celom svetu. Na tim osnovama izgradit ću modno carstvo, šabio. Dašanjita, mora da se šališ. Otaraci se ovih krabljivica iz verastih, prugastih tigrova, kako bi moje ovčice mogle na miru da pasu travu. Dašanjita! To su Danitini i Dabijevi pra-pra-pra-pra preci, zar ne? Da, izgleda da je uništavanje životinjskog sveta nasledno. A ovako je sve to počelo. Kada su Evropljani stigli na Tasmaniju, počeli su da gaje ovce i da love tasmanijske tigrove do istrebljenja.
Ne smemo da dozvolimo da se tasmanijskim tigrovima desi isto što i ptici Dodo. Sada moramo da učinimo nešto više. Da, i želim da povedem celu ovu porodicu tigrova u budućnost, kako bih bio siguran da će oni preživeti. Ali to neće pomoći tasmanijskim tigrovima u divljini. Moramo da ih naučimo da se prilagode dolasku lovaca, kako bi mogli sami da prežive. Uništi grabljivice! Važiš li te? Moramo da ih povedemo sa sobom. Moramo da ih naučimo da prežive. Aviva! Šta kažete na ovo? Prvo ćemo pokušati da ih naučimo da prežive. Ako to ne uspe, povešćemo ih sa sobom. To je dobar plan za spas stvorenja! Ali šta god da odlučimo da uradimo, znate da ćete morati da aktivirate moći tasmanijskog tigra! Oho, kako lepo iznenađenje! Nisam ni sanjao da ćemo ovo da radimo! Aktiviraj moći tasmanijskog tigra! Wow, sjajno! Pogledaj rep! Možeš da se nasloniš, uspraviš i posmatraš naokolo. Da! Ovo je najbolje. Čini mi se da bih večno mogao da trčim. Ha, pogledaj kako zevam! Ha, ja to mogu! Wow! I svaki od vas ima svoju šaru. Pogledajte svoje pruge. KK! I MK! Naše inicijale si pretvorila u pruge! Wow! Hvala, Viva! Sada treba da naučimo ove tigrove kako da izbjegavaju ljude. I da ne love ovce. Zakopati, dođite! Vi skačite! A ja ću da otputujem kroz vreme! Što si se ukipio? Spusti me na zemlju! Nisam na to mislio! Nisam neki ljubitelj putovanja kroz vreme, ali sad mogu da ukradem ovu trambolinu. Pobegnem sa njom, zatvorim vremensku vezu i zauvek ovdje zarobim braću Pacove! Ali gde tu zabava? Prvo moram da nađem Martina, Krisa i Avivu i da im kažem da će zauvek ostati zarobljeni ovde. Jedva čekam da im vidim izraze lica. Upravo sam rekao mami Taz da su ljudi opasni i da ćemo naučiti celu porodicu kako da prežive. Pa, hajde da počnemo. Uhvatio sam nešto! A? Valjda je vredelo. Ne znam, mislim da ćemo morati da urodimo više. Vreme će pokazati. Hej, znate kako nam Koki uvek govori šta da radimo? Dugo se nismo čuli sa njom. Koki! Koki! Pazite, vratite se do trampoline! Čuvajte se Zaka! Oh. Baš čudno, Koki se ne javlja. Bolje bi bilo da proverim trampolinu. Hehehe, to su braća Pacovi. Jedva čekam da im kažem. Zdravo, Martine! Zdravo, Krise! O, lepa moćna odela imate! Zak, kako si ti došao ovamo? Pa, želeo sam da pozdravim moju omiljenu braću Kret! Da li si rekao braću Kret? Zašto si tako ljubazan? Jer želim da vidim vaše uplašene izraze lica kad vam kažem da ću vas zarobiti u prošlosti zauvek! Nećeš nas zarobiti u prošlosti. O, da, hoću! O, ne, nećeš! Da, hoću! O-o! Tasmanijski tigrovi mogu dugo da trče! Ali ne brzo. Zak će prvi stići tamo
Moramo da nastavimo da trčimo. Hej, moćni momci, šta je bilo? Ne možete da držite korak sa mojim robotima? Da li ste aktivirali moć puša? Ej, Zak, da li si čuo za izreku polako i sigurno pobedi u trci? Ne, nisam. Mnogo sam brži od vas. Nikada me nećete uhvatiti. Na svom je mestu. Ovde sve izgleda u redu. Trambolina je bezbedna. Odlično. Hvala, Viva. Zakoboti su brži od nas. Ali ja se uopšte ne zamaram. Ti? Dobro se osjećam. Tasmanijski tigrovi su stvarno veoma izdržljivi trkači. Hej, Zak, koliko je još energije ostalo tvojim zakobotima? Mnogo. To nije problem. O ne, skoro smo ostali bez energije. Bolje bi bilo da se što pre vratim do tramboline. Jao! Zdravo, Zak. Primećuješ da se nismo zadihali? Čekaj, još nisam završio. Jedan zakobot se još uvek krije kod vaše vremenske mašine. I naredio sam mu da zarobija Vivu. Šta? Bolje bi bilo da se vratimo. Ej, čekajte! Pa Viva, jedan zakobot se krije kod tramboline. Izdrži, Viva, odmah dolazimo! Upanać! O ne, zakasnili smo! Ja odoh u budućnost! Zakobate, ti ćeš uništiti trambolinu kada ja odem, a vi ćete ostati zauvek zarobljeni ovde! O ne! Požuri, Krise, zgrabi Zaka i vodi ga odavde, a ja ću spasiti Avivu! Hajde da skačemo, Zak! Ne mogu da izdržim još dugo! Pomoći ću ti! Ništa ne bi bilo gore za ugrožene vrste nego da im ti ovde praviš probleme! Vidimo se! Pa to je baš čudno. Da, Zak nas je spasio. Približava se sve više! Ako Zak stvarno želi nešto da uništi, zašto to ne bi bio? Njegov vizum! Vreme je isteklo, Zakobote. Hvala! Nema problema. Da! Da li ste dobro? Momci, vremenska veza slabi. Moramo da se popremo na trambolinu i da počnemo da skačemo dok ne bude suviše kasno. O ne, ne mogu da napustim malog Iksa i njegovu porodicu. Moramo da idemo. Upamtite šta smo vas naučili. Ne prilazite ljudima! Čekaj. Ne moram da ih napustim. Povedimo ih sa sobom. Šta? Ako već treba da prežive, ne možemo da odvedemo celu jednu porodicu. Svaki tasmanijski tigar je dragocen u ovom vremenu. O, dobro. Brzo idemo. Nedostajaće mi drugari. Jao, brate, pokušavaš li da prokrijumčariš tasmanijskog tigra u budućnost? Da, valjda. Ali mislim da mali X želi da ostane ovde, sa svojom porodicom. I nešto sam upravo shvatio. Mi provodimo vreme u spajanju beba životinja sa njihovim mamama. Kako bih mogao da ih razdvojim? Srećno, mali X, želi ti dug i lep život. Drugari, požurite, vremenska veza se raspada. Moramo da preusmerimo svu energiju kako bi prolaz radio. To bi moglo da uništi trambolinu, ali samo tako možemo da se vratimo. Uradi to. U redu. 5, 4, 3, 2, 1. Doviđenja, drugari. Zatvora se za nama. Penji se, brate, penji se. Kako se to radi u vremenskoj vezi? Ne znam, plivaj, leti, trči! Sklonite to, sklonite! Hej, vratili su se! Uzalakvan! Da li ste dobro? Da! Ali bilo je blizu. Vreme je da bežimo odavde! Vidimo se, braćo pacovi! Trambolina je potpuno uništena. Neko vreme nećemo putovati kroz vreme. Nadam se da su mali X i njegova porodica dobro.
Proverit ću bazu podataka. Pokazuje da su tasmanijski tigrovi nažalost izumrli, ali prema nepotvrđenim podacima viđeni su u udaljenim oblastima. Znači, možda su ipak preživeli. I mali X nije nestao. Jer gledajte šta sam doneo. Zubić i čuperak krzna malog X-a. Deo njega će uvek biti uz nas i uvek ćemo moći da aktiviramo moć tasmanijskog tigra. Ej, tako će nam mali X pomagati da spasavamo druge ugrožene vrste pre nego što izumru. Naprimer, filipinskog orla. Pogledajte, krilo se oporavilo. Bravo, spremna je za letenje. Mi želimo da vi zauvek budete uz nas. Da živite slobodno i u divljini. Sada i u budućnosti. Uloge tumačili Marko Mrđenović, Nemanja Oliverić, Ana Marković, Paulina Manov i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Jadran.